Sad se nema, dobro, im ja sam samo pojedno još slatko. Mama, dođi brzo! Mravi jebote u šećeru! Što si tripove iskola? Mama, mravi u šećeru, jebote, drži ovo da vidiš! Ti vidiš koliko je ona dobila nervni slom. Te prvo da vaš da. Lea, ti stvarno, ona mene, ovo dete nije normalno, ona se mene ubije, kure. Mrav, mogu da budu žena i četvrnaš loše. Mogu kažem 3, molim te, to je drugo. Znači da ga lažiš, uvijek te provali. A 3 je bolje, mama. Uvijek te provali, pojete da te provali na keca, ajde dođi. Dobro, ajde, evo zovem ga upravo. Zovaćemo tatu. Tata inače poručuje električni roštilj, pošto smo neki dan koristili onaj neki iz Lidla koji je za jednokratnu upotrebu. Super je bio roštilj da me ne sjetite pogrešno, samo što to mnogo dimi, a mi smo ovdje u kraju gdje su kuće pored kuće, bukvalno, i onda jednostavno mislim da nije kao okej prema, ne kao, nego stvarno nije okej prema komšijama da svi osjećaju dim od našeg roštilja. To smo pravili kad je bio 1. maj. Tako da sada kupujemo taj električni da se ne bi osjećalo. I zato je naručio jedan, a ja ću sada da ga slažem da je upravo poštar na vratima i da je donao 2. I da mama pita šta treba, šta ćemo da radimo sa tim. E, tata, brzo samo, kurir nam je ovdje na vratima, donijeli su 2 ova roštilja što si naručio. A mama kaže da si naručio jedan, pa šta da radi, da li da uzme ovo, oba dva da preuzme ili šta da radi? Pa kako, samo sam jedan poručen, da je bolje. Tata, čovjek stoji na vratima sa 2 roštilja, sad ti kažem, rekao je na tvoje ime da su poručene oba, ne ti ili hoćeš ili? Zajeboli su se, samo jedan. Jel da uzimam drugi šta da... Tata, uzmeš jedan, hoćeš li reći? Nemoj da plaća ništa, ja besplatno daj drugi. Nije besplatno, moraju oba da se plate. Kupi para taj roštilj. Šta si rekao? Kupi para taj roštilj. 5600 mi traži. Šta, isto se nam zoba, tako? Pa on kaže da mu dam 5600, da daj mi ili ne, govori brzo. 3600, kupi jedan roštilj, uzmi, samo jedan ti. Dobro. A drugi? Šta da radi? To mi je prank. Da, drugi ću da ti stavim dupe da ti ispržim. Mamo! Bože, šta je druga? Tata, stvarno mi zvoni telefon, sad je stvarno možda poštar. Ajde, vidimo se, čao. Super. Halo. Halo. Je lepo što me zovete dok snijem video? Izvini, čao. Ljudi, vidite vi kako mu jedan dan izgleda. Ne mogu da stignem ni da isprinkujem tatu kao čoveka zato što me zvoni telefon. Pitaj me. Neću ti pomagati više, zato što si me malo preotrela, sad bih rekla da je nego neću loše da se izražavam u videu. Možeš da psujem! Hello ljudi, dobrodošli svi u još jedan moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas ćemo 24 sata lagati. Ovako. Ne znam kako mi je padlo na pamet da snijem ovaj video. Uglavnom, samo sam ustala, nisam se spremala uopšte. Znači, stavila sam korektor samo na moje podočnjake, pošto bi danas spavam, ne spavam. I odlučila sam da 24 sata lažem ljude koji su u mom okruženju. Na sreće, danas mi tu više ljudi, danas mi je tu tetka, stara Jovan, baka, deda, tako da imaću razne ljude da laže, mamu, tato, to se podrazumeva. Samo jedan disclaimer za ovaj video, a to je da samo napravimo razliku između videa gde se prankuje i videa gde lažem. Dakle, ovaj video nije poenta da ih ja lažem, a da oni ne znaju, nego vjerojatno će nekom trenutku shvatiti, mislim da ja sve što kažem apsolutno nema smisla i da uvek obraćam istinu. Tako da ovdje nije poenta samo kao ja ih prankujem, oni ne znaju da im ja nešto spremam, dakle ja im ništa u ovom videu ne spremam, nego jednostavno u toku bilo kog razgovora sa njima, sve što im budem rekla će biti laž. Dakle, od naše svakodnevnice, ako me pitaju šta radim, ja ću da, ukoliko u tom trenutku gledam u laptop, ja ću da kažem, evo me na WC šolji, a... evo me na WC šolji. A naprimjer nisam na WC šolji. Ili bilo šta, ako me pita mama, ne znam, lupam, kakav mi je ručak, ja ću da kažem, ako mi bude lep, ja ću da kažem da je ružan, ako je ružan, reći ću da je lep. Tako da ću govoriti sve suprotno od istine. Naravno, pored toga, za neke stvari kapiram da neću biti sigurni da li lažem ili ne, pa će onda možda u tim trenucima djelovati kao da je prank, ali ovo nije video prank od 24 sata, nego laže 24 sata. Tako da se jako radujem da počnemo s ovim videom i da odmah počnem da ih lažem. E, gdje ste, Tara, Jovane? Šta radite? Šta radite? Ja igram igricu. Moram samo da vam kažem da ste jako, jako ružni danas. I Jovane, nekako ti ne umeš da igraš te igrice, stvarno mislim da je bilo bolje da nemaš više taj tablet. Stvarno to mislim, ajde daj mi taj tablet. I tebi, i ja tebi isto. E pa ništa, samo sam to htjela da vam kažem. I Jovane, samo ti kažem da danas neće biti ručka. Molim? Neće biti ručka, danas nemamo šta da jedemo. Valjda ti će sad peče roštilj. Ma kako crni roštilj, peče si normalno, nema roštilja, si ludo, dakle je to. Pa kako, rekli su nam da ima. Nema roštilja, nema. Nema, ništa nije stiglo, nema. Ne razumim.
Pa ne. Nema kada. Ma nema ručka, nema, rekao je malo pre nešto. Ali ću se da ovo nisi rekao. Rekao je malo pre nema ručka zato što nešto nije krenulo kako treba i završena priča. Nema ručka, to te to. Vaš, sad, ne, aj stvarno da sad nema roštije. Majte, da upeče, vidim, imam svo vreme, gledam ga. Kad ti kažem, pa zašto bi te lagala? Zašto, ne znam, možda zato što si mi stavila, možda zato što ste me oljutili i stavila mi majonez u Oreo. Ću da napravim dalje ili možemo tu da završimo? Ja ne podnosim da prenkujem ljude. Tata, šta to praviš za ručak? Šta to praviš za ručak? Pravim ćevape, kobasice, kare, svinjski i pravim svinjski vrat. Samo da ti kažem, ja sam odlučila da budem vegan, tako da neću jesti ništa od toga. Dobro. Zatvore prozor da budu. A zašto nikog ne zanima to što ja lažem 24 sata? Ti su pozvano dobro i okej. Koki, mogu i tebe da slažem? Pa za ono pasove, ne vrište mi pasove. Koki, doneli su te rode. Koko, znaš da su tebe donele rode? Dobro, sam pričam, tebe su donele rode, ne bude. Koki, doneli su te rode, ali ti to znaš? Donele rode su sve. Koko, brzo dođi da ti kažem. I ovo ne interesuje, ne interesuje se samo hrana. Samo ću reći da je moj video jedna velika, velika proba. Znači, niti Taru Jovana, niti tatu, niti vjerojatno bilo koga od ostalih ugođena zanima što sam ja odlučila da lažem da to... Mama, moram samo da ti kažem nešto. Ne me služaš. Prestani da snimam za YouTube. Nek si živa i zdrava. Mislim da ćemo svi da danemo dušu. Zašto? Zato. Ne, mama, ne podnosi mi YouTube. Ja ga toliko ne volim da ja tebe ne mogu da opišem. Ja sam odlučila da prestanem i neću više snimati za YouTube. I ne treba. I slušaj, znaš što sam odlučila da radim? Znaš što sam odlučila? Da mi pomožeš u kuhinu. Odlučila sam da budem vaspitačica u vrtiću. To nećeš sigurno biti. Zašto? Nemate za taj posao. E, Lea, dođi mi Princess Krop. Jao, Princess Kropne, toliko se radujem da čekam da ih jedem. Oh my god, Princess Kropne. A mogu šlag da dobijem još preko, to još više volim. Ne, pitaš Italijana. A sad se zbunio skroz, ništa mu nije jasno. Ljudi, ovo što sam malo prekad skapirala sam da zapravo nikome neće biti uopšte jasno. Pojenta ovoga jeste da ja inače ne podosim Princess Kropne. Krempite, šlag, znači to su stvari koje nikako ne volim. Jednostavno da jedem, naravno da nemojte poriš vedite da ružno neće za neku hranu, bljak ili tako nešto. Tako da te stvari jednostavno nikada ne govorim, samo ovo ne jedem. Jer su to stvari koje stvarno uopšte ne volim. Lea, jedu Princess Kropne moraš, da neki stvari što se moraju biti. Sam ja volim paradajz, što mi je pojel s ručkom. Što mi mama natjeraju, što mi je ograničila koliko mogu da jedem. Nisam ovo, pa žao mi, ti ću jedu Princess Kropne. Ja, Jovane, obožavam Princess Kropne, meni je to najmanji problem da pojedem Princess Kropne. Saro, što to praviš? Ja tebi samo moram nešto da kažem, ali znaš? Ja, samo ti kažem. Kažem. Reci. Šta, da ti ponovim, glozi si, šta? Ponovim, nisam, ne čujemo da onda reći. Tati je uplatio more. Zezaš. Lažeš, da! Ne, ne, lažeš sa posao, zato što je ja baš. Lažeš, nisi to uradili, ti ne bi išla samo na more mjesec dana, rekla je ove godine 10 dana, a ostalo sve hoće sa koko, eto šta vam je majka. Saro, slušaj me ti kažem, vrlo bitna stvar. Sve one haljine što je donala Katarina Andrić, ja sam sve slučajno gore pocepala. Da. A ja sam slučajno pocepala tebe. Stvarno ti kažem da sam ih pocepala. Ja, ti mi si prebacila to farbu, da budem iskreni. A ti znaš da sam otkrila da ta farba na tvojoj kosi šta se drži u sebi? Mislim da. Ne, neki toksin koji je, zbog koga počinje kosa da otpada nakon mjesec dana od farbanja, znaš? Ja sam na pola da crknem. Stvarno! Stvarno ti kažem, na pola. Što ti radim svojim informacijama? Pocepala sam Haline Katarine Andrić. Kada će ti otpasti? Pocepat ću cijela tvoj ormar. Vidimo šta još mogu da uradim podim toga. Izbacit ću iz kuće, razbit ću telefon. Uzet ću ti tu što će... Ne bi bio prvi put da si mi razbila telefon, samo ću to reći. Dobro, razbila sam ti realno jedan telefon, nosi ga opravila. Svojim parama. Šta još? I još jednu stvar moram da ti kažem. Ovo je vrlo teško. Ajde reci. Izvadila sam ti SIM karticu iz telefona. I prebacila moj, tako da sam sad zamenjala sve. Šta su ti menjala? Menjala sam karticu na ljubo dana. Pa kao broj više nemaš svoj, Sara, ajde začudi se malo. Ne, neće moći da me zovu. Svi moji udvarači neće moći da me zovu. Svi brojevi što me zovu i ko me zove, znajte da nosim u tenor i pijavujem. Još nešto, sakrijeni pozivi ko me zovu, nije bitno ko me zove, znajte da nosim u tenor i pijavujem.
Žizela. Ljudi, krenula sam upravo ka Tarini u kući zato što tu oni žive blizu nas, a Tari i Jovan hoće da se druže sa njom danas. Hoće da lažem da moramo da poklonimo Koko nekome jer više nema ko da brine o njoj. A Tari inače previše voli Koko, tako da se nadam da će mi bar ono povrati. Ljudi, ovo je Darina masa, bukvalno pogledajte koližna je. Ja ću umreti, koliko je slatka. Ljubavice, maco. A evo je Luna. Luna, gde si ljubavi? Pa gde si ljubavi? Gde si ljubavi moje? Ljubavice moje lijepa. Ljudi, našla sam se sa Darijom, inače povela je masu, sad ću da odvedem kod Tare i Jovana. Darija, inače danas snijem video reakcija na novu kao životnu odluku koju smo kao mi doneli kao porodica. Tako da ću sad da ti ispričam šta smo mi to novo odlučili, da ti moraš da kažeš, znači, šta misliš o tome i to sve. Jel' okej? Okay? Da, okej. Okay. Ovako, si spremna? Da. Odlučili smo da poklonimo Koko zato što nemamo više vremena za nju da je čuvamo jednostavno. Našli smo baš dobre ljude koji ono mnogo žele psa i baš je super brinuti u njoj. Zašto? Pa zato što nemamo stvarno vremena. Evo ja sad po cijel dan snimam, tata je na poslu i jednostavno velika obaveza, shvatili smo to i ne možemo više da živimo sa njom. Sad sam zbunjena, ali mislim, mogu ja da čuvam ako negde treba da idete, ja mogu da ga čuvam ako treba. Pa ne, glupo je, da što smo već obećali, ti ljudi su neki ljudi iz Niša i super su, ono. Vi završili s tim pričanjem ili... Ne, samo moram Dari nešto da objasnim pa ćemo onda da se nađu. Hvala, ja samo sekundu. Reci. Izvali. Hvala. Izbu sam su komšino grvlje, či... Okej, okay, moj brat upravo prosi Dariju, to je sve okej. Okay. Jovane, nismo završili, vrlo bitnu stvar pričamo upravo Darije. Da ću pokazati ti posao. Ja ne znam, ja ne bih znala da... Ne znam kako ti to možeš da uradiš jer ja nikad, na primjer, Luna ne bih poklonila i da ostavljam je kod kuće. Mislim, ako imaš neke obaveze, uvek možeš da ostaviš kod kuće, mislim, koliko je pametna. Nemoj da... Dobro, pokova mi je žao više, znači Dar je jedina osoba koja će reći da sam je lagala danas zato što se ona, znači, istresirala oko Koko. Okej, nećemo ja dati bukvalno... Koko. Znači, sve okej, nećemo dati Koko. A znala sam, bukvalno znala sam, morala sam tebi ovo da kažem danas, ali sve u redu. Mislila sam da me stvarno prankuješ, ali onda ona kad si krenula pričaš da se obećala ljudima. Ti si jedina koja može da me ubediš da me lažeš.